Želim da vas pozdravim u ime grada Pirota i gradonačelnika Pirota. Zaista je izuzetna čast što smo i ove godine ovde i što dodeljujemo ugovore vezane za lokalni plan akcije za decu sa udruženjima građana. Mislim da je ovo jedna jako bitna stavka, budući da ste vi tu da nam pomognete da deci učinimo što bolji život sa različitih aspekata u našem gradu. Nadica je već napomenula, ali ja bih dodala da je lokalni plan akcije za decu jako bitan strateški dokument koji je donet još 2005. i da su zaista tu puno ljudi i u tom periodu, a potom sad i nastavili da rade na tom dokumentu, da on zaista i zaživi u praksi, što je jako bitno da nije, da kažem, dokument koji čuvamo u opštini, tačnije u gradskoj upravi, nego i realizujemo značajne projekte sa svima vama već godinama unazad. Dakle, u periodu 2006. do 2017. ukupan broj podržanih projekata za realizaciju lokalnog plana akcije za decu je preko 200 projekata. A sredstva koja su utrošena za realizaciju ovih projekata su u iznosu od 20 miliona 200.000 dinara. Zato to govori o tome da su se odvijale mnogobrojne značajne aktivnosti i poboljšanja položaja stvaranja uslova za kvalitetni život dece u našem gradu. Dakle, tu je veliki broj učesnika bio angažovan na realizaciji ovih projekata. Pored podnosioca projekata, možemo da kažemo da je bilo preko 300 angažovanih ljudi u svemu tome, angažovano je na hiljadu dece, nastavnog osoblja, vaspitača, stručnjaka iz različitih oblasti i druge. Načelnik Pirota zaista podržava ovu meru svake godine, tako da smo i ove godine u budžetu predvideli 2,5 miliona. Takođe bi istakla i veliki značaj naše službe dečje zaštite koja zaista radi punom parom i uvek je tu se nađe svima vama oko podrške u vezi realizacije projekta. Ono što bih htjela da dodam je da grad Pirot izdvaja ukupno sredstva u budžetu 58 miliona 312 hiljada koje se odnose na podršku porodice sa decom. A što se tiče samog lokalnog plana akcije za decu, o kome govorimo danas, to je 8 miliona 350 hiljada, gde spada, dakle, ovaj javni konkurs u vrednosti od 2,5 miliona dinara, ali ja bih istakla još neke značajne mere koje su bitne, da kažem, da javno znam, a to je da u ovogodišnjem budžetu izdvajamo za vantelesnu oplodnju 2 miliona i 600 hiljada. Novčana pomoć za lečenje deca uzrasta do 18 godina za intervencije koje nisu u sistemu zdravstvene zaštite izdvajamo 1 miliona 600 hiljada. Pomoć deci bez roditeljskog staranja pod hraniteljstvom 350 hiljada i od pre dve godine imamo meru u iznosu od 1 miliona 300 hiljada, dakle jednokratna novčana pomoć prvacima koji su korisnici dečijeg dodatka. Dakle, da, za polazak u prvi razred osnovne škole. Dobro je što, da kažemo, u budžetu ne smanjujemo novčana davanja, već svake godine gledamo da uvedemo još po neku meru koja za dobrobit dece.